Ok, kids, ako ne počnemo, nećemo nikada ni završiti. A razmišljao sam kako da koncipiram ovaj čas, pošto je malo materijal teži. Flomaster je novi, pa je trag malo tanji, ali nadam se da ćete da vidite dobro. Dakle, šta je ostalo? Ostalo je da zatvorimo krug, ali i da počnemo neke nove krugove. Dakle, Buck Boost, Discontinuous Conduction Mod, otpornost je potrošač. Dakle, potrošač je običan linearni otpornik. Ok, od čega polazimo? Od onoga što sam vam rekao, od invertovanog pitanja, mi smo pretpostavili da imamo konstantan Vout i iz te pretpostavke da je konstantan Vout, uz to da je taj napon takav da obezbeđuje rad konvertora u Discontinuous Conduction modu, odredili smo koliko je i Out. Ok, to nije bilo uobičajeno pitanje, obično je bilo pitanje koliki je Vout, zavisi od toga koliko je i Out, ali je mnogo lakše odrediti i Out od Vout nego obrnuto. Ok. Sljedeće stvari imamo otpornik kao potrošač. Discontinuous Conduction Mode, dakle, nama otpornost potrošača, odnosno izlazna struja, utiče značajno na izlazni napor. Kod Continuous Conduction Mode ne utiče. I šta imamo? Imamo da je E out jednako V out kroz R. Dakle, ovde vam je presjek. Ovde je E out jednako V out kroz R, a ono što dolazi je D na kvadrat V in, sa 2FSL, ovo uvek postoji kod svih konvertera, pa onda Vin sa Vout je neka racionalna funkcija Vina i Vouta koja se javlja u jednačini. Ok, uzmemo to iz jednačine. Dakle, D na kvadrat, Vin na kvadrat sa 2FSL, 1 sa Vout je jednako Vout kroz R. Ok, no big deal. Dakle, R sa 2FSL, pa onda će ići D na kvadrat, pa onda ide V in. Ja već počeo da pišem M, a taj M je normalizacija. Dakle, sad nisam preskočio jedan red, nego nekoliko redova. Dakle, R sa 2 FSL, to smo završili, puta D na kvadrat. E, ok. Puta V in na kvadrat je jednako V out na kvadrat. Ok. To je to. Dobro. Spomenuh nešto. A to je normalizacija. Koja je fizička dimenzija ovog? Nema je. 2FSL fizička dimenzija ohm. Ohm kroz ohm, to je to. E sad, vratit ćemo se ponovo na parametar K koji ćemo da definišemo kao 2FSL kroz R. Prema tome to će biti 1 kroz K puta D na kvadrat koji nema fizičku dimenziju je jednako V out kroz V in na kvadrat. Ovo je razlog zašto ja najviše volim Discontinuous Conduction mod kod Buck Boost konvertora, jer nema kvadratne jednačine i nema mogućnosti da u formuli pogrešim negde. M je prenosni odnos koji ću da definišem kao V out kroz V in, što se zove još popularno conversion ratio, dakle D na kvadrat kroz K je jednako M na kvadrat. Odakle je M jednako? Excuse me, ovde postoje dva rešenja. Plus minus D kroz koren iz K. Šta je problem? Problem je što naša percepcija da je Buck Boost konvertor, evo ga ovde, emulirana otpornost RE, evo ga, tu je bilo V in, ovde je izvor konstantne snage na koji ćemo se vratiti još nekoliko puta na ovom času, i ovde se nalazi, ajde da nacrtamo steady state rješenje, dakle neću da crtam switching cell, to je sledeća tema, i ovde je bio otpornik R, tako, ovde je E out, ovde je E out, plus minus V out. Ovo kolo ima dva rješenja, tako. Aha, međutim, plus minus da označim V out. Ako hoćete da eliminišete jedno rješenje, treba da se setite da ovo kolo ima diodu, a ta dioda uslovljava da je srednja vrednost struje i out na suprotnu stranu, da će biti negativna. Prema tome, vi možete da dopunite model jednom idealnom diodom. Dakle, ovo je idealna dioda. I ta idealna dioda neće da pravi nikakve gubitke. Ona će samo da vam eliminiše ono rešenje koje ne dolazi u obzir. Dakle, vidite u čemu je što. Dakle, ovo je nova stvar koja mi je pala na pamet sada dok sam predavao ovo.
Dakle, da dodate jednu idealnu diodu koja vam eliminiše rješenje koje ne može da se desi kod konkretnog konvertora, ona vam dopunjava model. Kao što vam ovaj ovdje kratkospajač dopunjava model, dakle, nije u pitanju bilo kakav loss-free rezistor, nego je u pitanju loss-free rezistor, dakle, ovdje je ta snaga P od T koja se preslikava, nego onaj koji može da daje samo negativnu izlaznu struju. Dakle, imate da je M jednako minus D kroz koren iz K, odnosno, dobit ćete da je V out jednako kroz koren iz K, dobro, to će biti minus D puta V in, pa onda ovaj koren iz K, jedan kroz koren iz K, to će biti koren iz R sa 2FSL. R sa 2FSL. To je to. I evo kako u discontinuous conduction modu zavisi izlazni napon od parametara kola. Dakle, izlazni napon je zavisan, dakle, V out je jednako V out od V in D, ali i od R FSEL, ali spojenih tako da R kroz FSL su spojeni kao jedan parametar. Dakle, to je od V in i K. Dakle, to možete napišati kao V in zapeta D zapeta K. Eto. To je to. I reši smo pitanje kako zavisi u discontinuous conduction modu u slučaju da imate otpornik kao potrošač V out od V in. Dakle, i to je završeno. Ok. Ono što sam vam napomenuo sada, to je pitanje ovoga. I spomenuo sam jednu reč čudnu koja se zove switching cell. Šta je taj switching cell? Taj switching cell je unified metod, dakle ujedinjen metod za analizu svih mogućih konvertora, odnosno svih koji se mogu svesti na taj switching cell, ali o tom potom šta to znači. Dakle, pogledajte deo konvertora buck boost koji se nalazi odavde do ovde. I to analiziramo buck boost konvertoru u discontinuous conduction. Sad pogledajte šta vi imate u ovakvu situaciju. Imate situaciju koja izgleda na ovaj način. Ovdje prekida čes. Ovdje imate kalem L sa strujom I L. Ovdje ćemo da nacrtamo diodu. Napon na izlazu ćemo da označimo sa V2, napon na ulazu ćemo da označimo sa V1. Smatrat ćemo da to radi u discontinuous conduction modu. Imamo ovdje struju prekidača IS, imamo ovdje struju diode ID. Imamo struju IL i jasno je da po Kirchhoffovom zakonu za struje KZS za navedeni čvor IL je jednako IS plus ID. Ok, to je to. Ja ću da podrazumevam da se nalazim u discontinuous conduction modu. Ok, ako je to tako, kako mi izgleda VL? Kako mi izgleda IL? Kako mi izgleda IS i kako mi izgleda ID. Ovo su rutinske stvari. Mi smo te rutinske stvari radili ranije. Dakle, neću mnogo vremena da potrošim na to. Dakle, ovo ovdje je perioda prekidanja TS. T, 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 T. Ovo ovdje je moja upravljačka promjenljiva D, TS. Ovo nivo ovdje će biti, evo ovdje da napišem, D plus D2 puta TS. Ok, VL mi je prvo V1. Mi je V1 polako. Opet ja mislim nekoliko koraka napred. Odnosno, pišem ono što mislim. V1. A taj V1 podrazumijem da je veći od 0. Onda posle toga ide napon V2. Nisam ga lepo nacrtao. To je plan nazad, nisam lepo nacrtao. Evo ga, prilike, prilike ovdje negdje, tako nekako, to će biti V2. To je napon V2, mora da bude manji od nule da bismo ušli u steady state ikada, jer ja ne mogu svičovanjem dva pozitivna napona da napravim nešto što ima srednju vrednost nula. I onda posle toga imam napon koji je teorijski nula, dakle tu će postojati nekakav ring i međutim to me sad uopšte ne interesuje. Evo ga, evo ga, ovdje će biti ravno, ovdje će opet biti V1, ovdje će biti V2, to sam označio i A. Dakle, ja sam pretpostavio discontinuous conduction mod. Kako izgleda struja IL? Evo ovako, pravo raste, onda pada, onda na nuli, ponovo raste. Kako izgleda IS? Dakle, ovaj vršna vrednost je I1. I1, posle toga ide 0, ok,
ok, postoje bi jedan nula, postoje pravga. I šta se događa sa ID? Ovdje ima i 1, onda pada polako na 0, taj pad na 0 uzrokuje discontinuous production mode i evo to smo završili. Koliko je I1? I1 je jednako V1 kroz L puta BTS. Drugo, važan je volt second balance, evo ga ovdje, ova površina i ova površina moraju da budu jednake. Zašto? Zato što od struje 0 dolazim na struju 0. Prema tome, po karakteristici elementa Kalema u integralnoj formi, ja imam da mi je V1 dTS plus V2 d2TS jednako nuli. TS i TS se skrate, odakle mi je D2 jednako minus dV1 sa V2. I to je to. Dakle, imam I1, imam I2, imam D2. Sljedeća stvar je što me zanima. Zanima me koliko je IS srednje. IS srednje je jednako. I je srednje. Prvo, što znači srednja vrednost? Dakle, srednje vrednosti smo definisali kao x srednje je po definiciji 1 sa ts, integral od 0 do ts, razmotram ustaljeno stanje, x od t dt. Dakle, to je srednja vrednost na periodi ts, na periodi prekida. Okay. Dakle, to je srednje je jednako površina trougla, dakle ide 1 sa ts puta površina trougla je 1/2, i 1 puta osnovica dTS. TS i TS se skrate, dakle to je jednako 1/2 I1, to je V1 kroz L dTS puta još jednom D, to je D na kvadrat. Znači IS srednje je jednako D na kvadrat V1, dakle D na kvadrat V1 kroz 2FSL. Ok. Sljedeće pitanje je koliko je ID srednje. ID srednje je jednako, aha, opet imam površinu trougla, znači 1/2 puta, aha, nisam napisao 1 sa TS, jer uvijek planiram da to izbacim iz priče, ali nikad ne uradim od početka do kraja. 1 sa TS puta površina trougla, 1/2, visina trougla i 1 puta D2 TS. TS i TS se skrate, dakle to je ono što sam ja u glavi već uradio. I onda mi ostane 1/2, šta je I1 piše gore, V1 sa L puta dTS, ovo L nije napisano na ovom mjestu. Puta dTS, dobro, dTS, puta D2 koje je ostalo, a to D2 je minus D, to će da stane minus D, V1 sa V2. Ok, dakle ID srednji je jednako. Komponenta koja uvijek postoji, D na kvadrat V1, znači D na kvadrat V1, kroz dvojka L i TS, spakuju u 2FSL. Dakle, ono što ste imali kao scalar kod IS-a, imate ovdje, ja, čekajte da ovdje postoji, nema gdje D na kvadrat V1, tako, puta još nešto. A to još nešto je racionalna funkcija po V1 i V2, dakle to je minus V1 sa V2. Ja napisak samo 2 pa da popravimo to, minus V1 sa V2. Dakle, znači ID srednji je jednako minus D na kvadrat V1 sa 2FSL, pa onda još ide V1 sa V2. Ja sam tako napisao, vidjet ćete kasnije zašto. Ok, i to smo završili. Sljedeća stvar je, ja sam pretpostavio discontinuous conduction mode. Ako sam pretpostavio discontinuous conduction mode, šta to znači? To znači da ja imam da je D plus D2 manje od 1, jer to mi je uslo discontinuous conduction mode. Odnosno D, pa gdje je D2? Evo ga, minus D, minus D, V1 sa V2 treba da bude manje od 1. Odnosno D, što množi V2 minus V1, je tako, sa V2 treba da bude manje od 1. E sad, šta je sa ovim V1, V2 i tako dalje? V1 je pozitivno, V2 je negativno. Dakle, negativno V2.
minus pozitivno V1 je nešto negativno. Podeljeno sa negativnim je nužno pozitivno. Dakle, dobit ćemo da je D manje od V2, dakle množim sa nečim što je pozitivno, sa V2 minus V1. Dakle, to je uslov koji ja imam, nadam se nisam negde pogrešio u računu, ako jesam popravit ćemo. Dakle, to je uslov koji imam za duty ratio da bih bio u discontinuous conduction modu. Dakle, ove formule važe za duty ratio koji je limitiran izborom V1 i V2. To je to. That's all. Okay. To je to. I šta važe u tom slučaju? U tom slučaju važe sledeće. Buck boost završio se kroz R modom. Ova tabla se raspada, no to čekaj tu. Kupit će mi fakultet novo, otprilike ko što mi je ovo kupio. Dakle, kao a ne, vjerojatno imam u računskom centru na zakazivanje. Dakle... Danas... Excuse me, nisam, mrzalo me da prekidam sad čas za ovo brisanje, nije oduzelo previše vremena. I šta imamo u tom slučaju? U tom slučaju imamo ovako. Sjetite se ono što smo već radili. A to je koliko je IS srednji. IS srednji je jednako d na kvadrat sa 2fsl puta v1. Odakle je v1 kroz is srednji jednako 2fsl kroz d na kvadrat, što ćemo da definišemo kao re, kao emuliranu otpornost. Važi. S druge strane, šta imamo na izlazu? Na izlazu imamo da je id srednje puta V2 jednako minus d na kvadrat sa 2fsl v1, je li tako? Pa puta još jednom v1. Čekajte polako. D na kvadrat v1 puta v1. Šta je ovo? Ovo je... Samo polako, i d, v, 2, i d srednje, sve u redu. Ovo vam je i s srednje. Dakle, to je jednako minus i s srednje puta v1. A što je to i d srednje puta v2? Dakle, to je snaga koju vi sinkujete, uvlačite u kolo. Dakle, ovde ste imali snagu p1, ta snaga p1 je jednaka V1, što je smatrano konstantnim naporom, puta IS srednje. I imate na ovu stranu snagu P2, koja je jednaka, ovdje nije R1 nego V1, koja je jednaka V2 puta ID srednje. Ta snaga je logično negativna, zato što te dve snage koje ulaze moraju da se saberu do nula. Dakle, to je jednako minus IS V1. Dakle, tačno ono što smo i očekivali. Dakle, to mi je minus izlazna snaga iz prekidačke ćelije. Okay. Ako je to tako, to znači da ja prekidačku ćeliju mogu da predstavim za srednje vrednosti napona i struje na ovaj način. Ovde je RE, okay, to je to, i to RE ima neku snagu. Ta snaga P od D se preslikava na izlazni port, evo ga izlazni port. Okay. Neću da dodajem diode za sada, one diode koje sam uveo na početku ovoga časa, i ovde imam plus minus V2, na ovu stranu imam ID srednje, na ovu stranu imam IS srednje i ovde imam plus minus V1. V1 i V2 sam smatrao da su približno konstantni na nivou jedne periode prekida. Ok, to je prekidačka ćelija. To je prvi deo priče. Drugi deo priče, koji će nam nešto kasnije biti potreban, kaže ovako. Imam jednu prekidačku ćeliju koja prekida plus minus V1, i ovde imam šta? Imam prekidač, onda ovde imam kabl, ovde imam, ups, diode ide na suprotnu stranu, ovde imam diodu, i ovde imam plus minus V2, to je to. Dakle, ovde je IS, ovde je ID. I šta radi ova prekidačka ćelija? Ona vam prekida V1, na kalemu je čas V1, čas V2. Ok? Da li je ista stvar, da li je isto funkciju obavlja ovako prekidačka ćelija?
ovde je L, ovde je i L. Sad ću ovde da smestim prekidač. Taj prekidač će da vodi struju u ovu stranu. A šta će da bude sa diodom? Dioda će da vodi struju u ovu stranu. Ok? Plus, minus, V2. Struja opet ide na ovu stranu, kroz uzbrdo ide. I ovde išla uzbrdo, kroz V2. Ide nizbrdo, dakle na ovu stranu ide prekidač. Dakle, očigledno struja kalem ide na ovu stranu. Isto kao i u prethodnom slučaju, plus, minus, V1. Ok? I sad šta ću da uvedem? Ja ću da uvedem ovde struju, koja je struja ID, i ovde ću da uvedem struju koja je prekidačka struja IS. Ok? I do čega smo došli? Došli smo do toga da će iste formule za IS srednje, za ID srednje, za D2, i ako treba još neka formula, i ograničenje za D da važi za jednu i za drugu prekidačku ćeliju. Ok, to je to. Dakle, šta nam je potrebno? Potrebno nam je da znamo ovaj model. Taj model kaže da je emulirana otpornost Fe jednaka 2FSL kroz D na kvadrat. I to je jedina formula koja nam je potrebna. Ima još jedna stvar koja je ograničenje, a to je da je duty ratio D manji od V2 sa V2 minus V1. V2 sa V2 minus V1. Ok. I ovo sad izgleda kao čas vežbi iz matematike. Dakle, potpuno nema nikakvog smisla, neka gomila jednačina na tabli, postavlja se pitanje čemu ovo služi. E, hajde vidim. Jel se sećate mučenja koje je bilo za izvođenje discontinuous conduction moda kod različitih konvertera? E, deco, ovo neće da se briše ovako, mora da se koristi hemija, sad ćemo napravimo sitnu pauzu. Dakle, samo sekund. Da vam opet sitnu pauzu. Ok. Samo da vidim. Naga. Pušteno vreme. Dakle, kao što rekao, obrisana je tabla i kao što rekao, vi se pitate čemu ove jednačine služe. Evo. Kako izgleda naš switching cell? Jedna opcija, druga opcija. Kako izgleda naš buck convert? Sjetite se šema. Dakle, L ga ovde da ima. Koji nije deo konverta? Onda imam prekidač. Onda imam ovde diodu. Ovde imam masu. Ovde imam kalem L. Ovde imam kondenzator. Ovde imam i out. Ok, super. To je to. Ja mogu tu negde da identifikujem prekidačku ćeliju, na primjer ovu. Kaže ovako, prekidač, ovo je tačka A, dioda je tačka B, tačka C je, ajde ih zaokružim kao u teoriji kola što obeležavate nodes, ove čvorove. Dakle, tačka A prekidač, tačka A prekidač. Tačka B, dioda anoda, dioda anoda. Tačka C, kraj kalena, tačka C, kraj kalena. A, super, to je to. Jer ja mogu ovde da razvučem usrednjeni model. E, ovako, za razvlačenje usrednjenog modela. Ovako. Imate Kirchhoffove zakone za struje, K, Z, S. I oni kažu da je suma I jednaka nuli. Ok? Je li ovo linearni operator? Jeste. Da li je suma I srednje jednako nuli? Jeste. Dakle, srednje vrednosti koje su definisane kao usrednjena vrednost promenljive na jednoj periodi prekidanja, prolazi kroz sumiranje, prema tome, Kirchhoffov zakon za struje ostaje Kirchhoffov zakon za struje. Sledeća stvar, KZN, suma U, u onom načinu koji ja ne volim, nema veze, je jednako nuli. Da li je suma U srednje jednako nuli? Jeste. Prema tome, struktura električnog kola će ostati ista. Dakle, usrednjavanje će da vam promeni karakteristike elemenata, ali povezivanje elemenata neće. To je dosta zanimljiva stvar, dosta važna stvar. Ja to sad koristim, zato sam se setio da vam to postavim. Dakle, A, šta je od A? Aha, ovako. Ovo ovde je tačka A, ovo ovde je tačka B, ovo ovde je tačka C. Tako, dobro. Ovde ćemo drugačije to da označimo. Ovo će biti tačka C, common point. Ovo će biti tačka A i ovo će biti tačka B. Tako, to je to, čvor. Ok, gde je čvor C? Čvor C je ovde. Čvor B je ovde. Evo ga, V in. I onda, evo ga ovde A.
šta mi kaže usrednjeni model? Usrednjeni model kaže, aha, od A do C mi ide RE. Ovde RE. Ja znam koliko je to RE. Ovde mi ide kondenzator, dakle ovo je tačka C. Ovde mi ide kondenzator, koji je ostao kondenzator. Dakle, oni linearni element isto tako, karakteristike linearnih elemenata neće usrednjavanje da menja. Dakle, to mogu da vam pokažem, to ću vam pokažem kasnije, ali usrednjavanje, ništa što je linearno ne utiče, usrednjavanje prolazi kroz to, dakle, ništa se ne menja. A ovde mi dolazi od B do C, od B do C mi dolazi konstantna snaga. Dakle, izvor konstantne snage. Evo je masa. Aha, dobro, to. Ovo je tačka A, ovo je tačka C, ovo je tačka B. I ovde mi dolazi izlazna struja i out. Plus, minus, V out. Ok, to je to. I sad, ova RE ima neku snagu koju disipira i to P od T prelazi na ovaj izvor konstantne snage. Pogledajte, ovo ovde je usrednjeno kolo. Čovek koga ću da pomenem i pominjet ću ga još je Jean Ward Wessner. PhD sa Cal Tech, California Institute of Technology, iz davne 1972. Možete da nađete taj doktorat. Taj doktorat je zapravo ovo ovde. Dakle, osnovna ideologija svega ovoga je u tom doktoratu napisana do duše na način kako se to pisalo pre 50 godina. Ali u svakom slučaju, to je to. To je Jean Wessner uradio, mnogo jedan drag čovek, ali o tom potom, pričat ću vam još o njemu. E sad, pazite ovo. Kakve ovo veze ima s mozgom i zašto ovo ja mogu da koristim? Mogu da koristim zato što znam da je RE, izveo sam to, jednako 2FSL kroz D na kvadrat. Koliko je ovde struje? Ovde I in. Aha. Ovo I in je jednako V in minus V out. V in minus V out kroz V in. Aha. A šta ja znam još? Ja znam da je P in jednako T out. Jer je ovo element koji je nedisipativan. E da, ima još nešto. Šta je sa kondenzatorom? Kondenzator, ako radim ustaljeno stanje, ovo može da se koristi i za dinamičke modele. Ali ako radim ustaljeno stanje, ja kondenzator mogu da obrišem. Dakle, ustaljeno stanje podrazumeva da je svaki izvod d po dt jednak nuli. Prema tome, kondenzator kao da nemam na šemi, ako mi interesuje ustaljenom stanju odziv. Dakle, p in je jednako p out, što je jednako v out puta i out. Dobro. A to je jednako V in i in, što je jednako V in puta V in minus V out kroz R. Odakle je I out jednako, ovako, bit će V in kroz R, tako, I out je jednako V in kroz R puta V in minus V out kroz šta? Kroz V out. Dakle, I out, V out sam izjednačio sa ovim. Dakle, šta sam uradio? Izvukao sam V in kroz RE, V in minus V out kroz V out. To je to. Je li vam poznato od nekud? Šta je RE? 2FSL sa D na kvadrat. Znači, I out je jednako V in D na kvadrat kroz 2FSL V in minus V out kroz V out. Ništa dijagrami, ništa crtanje, nikakva filozofija. Prvolinijski, dobijam. Super. Ovo jeste dalje. Dalje je pitanje, šta kaže uslov discontinuous conduction moda? D treba da bude manji od V2. Čekajte polako, šta je V2? V2 je napon koji je između tački B i C. B i C plus minus ovo je V2. Aha. A gde je V1? V1 je između A i C. Znači plus minus V1. Ok. Dakle, to je, duty ratio treba da bude manji od V2. Koliko je V2? Dakle, V2 je jednako minus V out. Je li tako? Šta je sa V1? To je V in minus V out. Znači, V1 je jednako V in minus V out. E sad, duty ratio treba da bude ispod duty ratio V2, to je minus V out, to je nešto što je negativno, to smo i očekivali, kroz V2 minus V out
pa onda ide minus V1. A to je minus, koliko je to V1? To V1 je V in minus V out, znači biće minus V in plus V out. V out i minus V out se skrate, minus i minus se skrate i ostane V out sa V in. V in je pozitivno. Prema tome, kad ovo važi? Ovo važi za D puta V in koji je ispod V out. Evo vam ga uslov diskontinuskom dakšnjem modu. Ok. Ok, kids. Dakle, gde smo? Na pola sata. E, kad smo na pola sata, onda znam šta ću da radim dalje. Ovo sam ja mogao da vam izvedem, da vam iskoristim za izvođenje. Međutim, mislim da je potpuno pogrešan način. Ovo je sada vreme da se ispriča. Jeste vi čuli za čoveka koji se zvao Nikolas Bourbaki? I jeste li čuli za pojam koji se zove Njuma? Nikolas Bourbaki, to ne postoji. Dakle, u pitanju je grupa matematičara francuskih koji su negde 30. godina prošlog veka rešili da naprave udžbenike za matematiku koji su strogo formalni, koji su totalno matematički. I oni su bili vrlo uticajna grupa. Dan danas, mislim da je 2016. ili 2017. izašla njihova topologija. Dakle, još uvek izlaze te knjige koje su po tom ideologijom. Međutim, to je high math. Dakle, to je matematika koja je formalna, koja je tačna, gde je... Međutim, pitanje je da li je to pedagoški ispravno. Posle Sputnik krize, kada su Rusi poslali, to je SSSR poslao Sputnika u svemir, satelit veštački prvi, onda je krenula panika u Americi sa podizanjem nivoa pre kako se predaje matematika. I odgovor na to je bila nova matematika. Ta nova matematika je bila potpuno abstraktna i ona uglavnom je napuštena. Uglavnom, Richard Feynman, o kome sam vam pričao, verovatno isto je predavao na Caltechu, predavao je fiziku, je bio užasno protiv toga jer je smatrao da treba da se prvo intuicija izgradi. Prvo da radite na primerima, pa onda da generalizujete. Ja mislim da je to tačno, jer sam ja učio po tom new math principu, ja mislim da je to pogrešno. Ono što mislim da je ispravno, mislim da je ispravno onako kako sam vam predavao. Dakle, prvo da uradimo posebne slučaje, da prođemo kroz to, da izgradimo intuiciju i način razmišljanja, da razumete šta se tačno događa, a onda posle da se igramo sa jednačinama i da nalazimo common properties u različitim konvertorima. Dakle, ovo je bio Bach konvertor izanaliziran u discontinuous conduction modu, bez jednog jedinog waveforma, bez ičega, samo koristeći abstrakciju i koristeći prethodne gotove rezultate. Međutim, mislim da nije pravi put da vam izvedem switching cell koji je došao out of the blue, a onda posle toga da vam to primenim na konkretne konvertore, nećete razumeti ništa. To je to, to je moje mišljenje u predavanju. Prema tome, Nikolas Bourbaki, son gone, ide u istoriju što se tiče predavanja energetske elektronike. Bach konvertor. Gina Vestera ću vam pričati još, pošto je on glavni ideolog svega ovoga, je bio mnogo fin, mislim bi daleko bilo, dakle, je mnogo fin i miran čovek, dakle, nije se nikada gurao nigde i onda je ostao malako nezapažen, ali mislim da je vrlo značajne stvari video i razumeo kada je nastajala energetska elektronika. I njega smatram za jednog od osnivača struke. Baš onako, fin miran čovek. Ok, baš je. Ovo nije briljantno obrisano, ali preživjet ćemo za potrebe sledećeg konvertora koji se zove 12 minuta boost konvertor. Boost konvertor. Sve što vreme sa boost konvertorom. Prvo ćemo da uzmemo da nastavimo šemu. Dakle, evo je šema. Dakle, prvo ide kalem. Kalem. Ne vezuje se za prekidač diodu, to je tačka C. Dakle, kalem, common point, je tačka C. Dakle, nju smo već našli. Onda ide prekidač, onda ide dioda, onda ide izlaz, evo je kondenzator, i ovde neka ide i out. Ovde neka ide V. Dakle, ovo je L, i L, i D, i S, i to smo završili, i naravno ovde je plus minus V out. Može veliko slovo da bude V out, zato što ga smatramo konstantnim, analiziramo steady state. Dakle, ovo je V out. Ok, so what's next? Jel možemo da identifikujemo neku ćeliju? Aha, tačku C smo našli. Dioda, tačka B, ups, dioda je anodom vezana za kalem, a ne katodom. Prema tome, jedina šansa je ovo. Tačka B je katoda dioda. Ostala je tačka A. I to smo završili. Aha.
Koliko nam je sada V1? V1 je jednako. Od... V1? Je od C do A. Od C do A, to je V1. Koliko je V2? V2 je jednako od... V2 je od C do B. Od C do B je V1 minus VA. I to je nekako negativno. Hajde vidimo sad prvo condition. Pod kojim uslovima ćemo da budemo u discontinuous conduction modu? Dakle, duty ratio treba da bude ispod V2, to je V in, minus V out, kroz V2, V in, minus V out, minus V1, minus, koliko je V1? V in. Skrati se. Što je jednako? V out, minus V in, sa V out. Dakle, minus sam apsorbovao. Dakle, duty ratio je manji od V out sa V out je 1, minus V in sa V out. Aha. Ovo prebacimo od V in sa V out je manji od 1 minus D. Aha. 1 minus D je sigurno veći od 0. Mogu da podelim. V out je veći od 0. Prema tome, V out treba da bude veći od V in sa 1 minus D. Eto vam ga uslov discontinuous conduction moda koristeći prethodne gotove rezultate. Međutim, da mi je neko ovo ispričao prvo ovo, pa onda rekao da to može da se primeni ovde, ne bih verovao rezultatu. Morao bih da vidim sve struje, napone, da razumem detaljno celu sliku da bih ovo primenio. Sada, kada sam to prošao, mogu ovo da koristim. To mi pojednostavljuje stvari, ali tek sada kada sam izgradio razumevanje šta se događa u koristu. To je prva priča. Šta kaže druga priča? Druga priča kaže, ok, to smo završili, mogu da iskoristim da obrišem tabu. Dakle, sve se slaže, napon treba da bude veći od onoga koji biste imali u krupinjskom dakšnom vodu. Druga stvar je, ajde napravimo šemu, da vidimo gde se šta nalazi. Evo ga ovde VI. Ovde ide tačka C. U toj tački C se sustiču i jedno i drugo, ok? A gde ide emulirana otpornost između A i C. Aha. Znači, ako je ovo tačka C, a tačka A je do ovo, ovde će da mi bude emulirana otpornost. Okay. Onda, na tačku C mi se kači izvor konstantne snage, evo je izvor konstantne snage, i ta snaga je ova koja se ovde razvija. Ok? I ovde, dalje, je tačka B, tu ide kondenzator koji ću odmah da izbacim, ovde je E out i ovde je plus minus V out. Okay. Kondenzator C, analiziram ustaljeno stanje. U ustaljenom stanju je B po dt jednako 0. Pošto je karakteristika kondenzatora da je IC jednako C d V C po dt, pošto je D po dt jednako 0, IC jednako 0. Onda ću da zamenim kondenzator mojim omiljenim elementom, a to je otvorena veza. Second best je kratka veza. Za otvoreno ne morate ništa da lemite, za kratku morate. Ok, to je to. I šta sad imamo? Ovako. Ja znam da mi je ovo P od T, dakle ovo P, će mi biti dakle P od T, evo P od T, je jednako P, pošto ovde sve DC, pa ne moram da pišem P od T, dakle ne treba ništa. To je P. I to je jednako V in na kvadrat kroz RE. To je RE, znamo već, evo da napišem ponovo, da je RE jednako 2FSL kroz D na kvadrat. Ok. To je to. A šta još znam? Ja znam još nešto, dakle P je jednako V in na kvadrat sa RE, a znam da je P out, dobro, a znam takođe da mi je ta snaga T jednaka. Gledam sada kako mi je najjednostavnije da izračunam. Dakle, to je snaga koju daje ovaj izvor. Kolika je ta snaga koju on daje? Ona je V out minus V in, dakle, ovo je napon ovde, plus minus, to je V out minus V in, to je tako. Dakle, plus mu je gore, minus je dole, jeste to to. I puta i out. Puta i out. Uzmite izjednačite ova dva. V in na kvadrat
kroz RV je jednako V out minus V in puta I out. Odakle vam je I out jednako V in kroz RE, to smo već prošli, tako? Pa onda, ostao mi je još jedan V in kroz V out minus V in. Odnosno, I out je jednako V in. Pa, što imamo ovde? 2FSL, pa D na kvadrat pređe gore, puta V in sa V out minus V in. Sorgan. Ništa dijagrami, ništa crtanje, ništa nalaženje srednjih vrednosti, koristili ste gotov rezultat sa ove table da biste dobili vezu koju smo posle mnogo računa i mnogo muke dobili prošli put za analizu discontinuous conduction moda kod boost konvertera. Dakle, ovde smo iskoristili model switching cell, dakle prekidačku ćeliju smo iskoristili da bismo modelovali konvertor za srednje vrednosti struje I napona na okviru jedne periode prekidanja. I to smo, taj switching cell, identifikovali u tri osnovna konvertora, primenili smo gotov rezultat I dobili smo očas posla rezultate koje smo uz mnogo više napora I truda dobili rad. Ok. Kako smo do ovoga došli? Tako što se pokazalo da možete da uvedete novi element, što je uveo Sigmund Singer, dakle Ziggy, S. Singer, to je iz Tel Aviva profesor, dakle, 1984. 1984. A, ok. I sad možete to da koristite u ovakvim situacijama. Sledeće pitanje. Ovo radi u discontinuous conduction modu. Dakle, ja sada pitam sebe I pitam vas, da li možemo ovo da iskoristimo I za continuous conduction modu? Dakle, možemo li da generalizujemo ovu analizu na continuous conduction modu? Odgovor je da. Dakle, moguće je izvršiti generalizaciju za continuous conduction mod. Međutim, u continuous conduction modu stvari će biti malo drugačije. Naša prekidačka ćelija u continuous conduction modu će izgledati ovako. Međutim, ovo je S, ovo je D. Međutim, kad znate da se nalazite u continuous conduction modu, tada ova dioda ima stanje koji je S komplement. Prema tome, vaš switching cell za continuous conduction mode će izgledati na ovaj način. On će se sastojati samo od dva prekidača, a ti prekidači će biti krajnje neobični. Dakle, oni će biti S I S komplement. I ovo će biti vaša prekidačka ćelija. I sada će biti pitanje, ako je ovde neki napon plus minus V1, a ovde neki napon plus minus V2, dakle, nisam ih sada vezivao za kalem, dakle, oni su renamed, dakle, nemaju veze sa prethodnim V1 I V2, to su potpuno nove imena koje izmišljaju. Ovo ovde će biti struja I S, ovo ovde će biti struja I L, I mene interesuje koliko je I S srednje, koliko je I D srednje, koliko je I L srednje I slično pitanje. Dakle, ta pitanja ćemo da uradimo na sledećem času I vidjet ćete ono što je Jim Vester uradio, do duše ne u ovoj formi, ali u ovoj suštini, 1972. godine u svom doktoratu. Oni koji interesuju mogu da pogledaju doktorat Gina Vestera, dostupan je in public na sajtu Caltechovom I vidjet ćete da su tada doktorati pisani pisaćom mašinom. Ali ono što je meni bilo posebno zabavno jeste simulacija koja ide na kraju. I vidjet ćete da je to simulacija izvedena analognim računarom. I vidjet ćete kako je izgledao program za analogni računar. To je bila šema. Kako se povezuje analogni računar. Ali o tome više sledeći put. To je bilo sve za danas.